Šengen, koliko je dece došlo večeras, jesmo se organizovali, ali mi je zaista puno srce zato što ste došli na jedno predavanje kome sam se ja iskreno od sveg srca radovao. Sad ću pročitati ovo što sam pripremio. Poštovana deco, roditelji, koleginice i kolege, prijatelji, dobrodošli. Prošle godine smo sa velikim zadovoljstvom i ponosom ugostili profesora doktora Miloša Kovića. Bilo je to veče za nezaborav, isto kao što će ovo večeras biti. Narativ profesora Kovića ću iskoristiti večeras kao dobar uvod u priču koju ćete čuti. Profesor često izgovara tu istinu o nama, kaže, čudni smo mi Srbi. Kad nam dođe neki stari profesor sa Oxforda ili Cambridgea, u sakovu od Tvida i sa Lulom, mi mu sve verujemo. I odmah sve to prihvatamo bez ikakvog pogovora. A kada neko naš nešto o nama kaže, onda smo skloni da to dobro preispitujemo i zapitamo se da li je to zaista istina. A ono, u stvari, što su nam naši dedovi i pradedovi ostavili, to su te priče oko ognjišta, su verovatno vrednije od svih univerzitetskih knjiga sa univerzitetskih biblioteka. Ljudi o kojima će se večeras govoriti i svi oni drugi koje večeras nećemo pomenuti, a koje je naša draga gošća stavila pod isto nebo zvezdobrojaca, su nama, Srbima, sada potrebni više nego ikada. I zato je ovo večeras pripremljeno. Ovo će večeras biti, ja sam je nazvao možda malo i neprikladno, adrenalinska injekcija za sve ove divne i bistre dečije oči. Ovo večeras treba da udari temelje za našu budućnost, da nam pomogne da se razviju zablude, da se skine prašina sa sećanja i da bude podsjetnik na ono što smo nekada bili, da se tom putu vratimo. Kažite svojoj deci da su temelje planetarne nauke postavili Pupin, Tesla, Milanković, Đaja, Mika Alas, Jovan Cvijić, Ruđer Bošković i drugi. Dajte im nadu koju su im pradedovi ostavili. Učimo ih skromnosti. Naučimo ih na odeljskim zajednicama da je Mika Alas u svojih 78 pisama koje je pisao svom dedi, svako pismo je završio istom rečenicom ruku ti ljubi tvoj Mika. Naučimo ih tom poštovanju. Naučimo ih da smo mi to nekada zaista bili. Nastavnici, roditelji, nešto iza nas. Nezaobilazni i kako moja draga koleginica Tanja, koja je večeras opravdano odsutna, voli da ga nazove dobri naš vladika Nikolaj, kaže kakvom smo merom merili Boga i svoje pretke, tako nam je i odmereno. A ja ću dodati istu rečenicu koju sam i prošle godine rekao i koja stoji u kancelariji iznad moje glave, pa je možete pročitati svakoga dana. Vidovdan je svakoga dana, jer se svakoga dana opredeljujemo. Ja sam se večeras, a i vi zajedno sa mnom, opredelili za nešto. A vidjet ćete zašto. Sa nama je večeras divna i beskrajno šarmantna Aleksandra Minković-Stašić, istoričar nauke, koja će nam objasniti ko su to u stvari zvezdobrojici i zašto se oni tako zovu. Pripremio sam mnogo toga da pročitam o njoj, ali neću više da zadržavam. Slično radujem. Dobrodošli, Aleksandra. Bolje vas našla. Bolje vas našla. I postoji još jedna izreka da je zamisliti nekada vrednije od znanja. I ja bih za početak molila da vi zamislite 4 slike. Istinite. Imajte u vidu da je ovo sve što pripovedamo istinita bajka. Liči na bajku, ali bajka nije, nego je istina, hrani dušu i ja vas gledajući sada moram te 4 slike. Vi zamišljajte, ja ću da pripovedam. Može, kratke. Jedan momak u beloj košulji, letnjoj, na palubi je preko okeanskog broda. 12. mart je. Kaže taj momak kada postane čovek, talasi kao zmajevi, duvaju strašni vetrovi. Ja vam kažem, taj momak u toj letnjoj košulji prodao je sve, a to sve bilo je tako malo. Jedan kožuh, jedna šubara, jedan očev sat i par knjiga da bi dobio kartu za palubu broda koji ga vozi iz Evrope u Ameriku. Plovidba traje 3 nedelje. Kuda si krenuo, Mihajlo Pupine, ja se pitam. Pa kuda si krenuo, momče? Pa ti ne znaš engleski jezik. Pa ti nemaš prijatelje, nemaš poznanike. Pa ti nemaš novca. Pa gde ideš?
a piše Mihajlo Pupin, ja neću više treskam od 100, piše: pronalazim dimnjak, grejem se na palubi tog broda, nemam piše ni ćebe, nemam novca, ali sažale se ljudi, vide momka, priđem ja tom brodskom dimnjaku, grlim dimnjak sa obe ruke i piše mnogo godina kasnije: ma znao sam ja, sada se moja majka moli dragome Bogu, ma on će sigurno uslišiti njene molitve i ja ću videti Ameriku. Taj momak, bez igde ikoga i igde ičega, bez novca i znanja engleskog jezika, postaje jedna od najuglednijih ličnosti Amerike 20. veka, jedna od najbogatijih ličnosti, postaje predsjednik i osnivač svega važnog i značajnog u nauci, pa on je kao profesor zapisao: cilj mi je da pravim ljude bolje nego što sam ja sam. Dao nam je 4 Nobelovca, najveće umove fizike 20. veka. Uvek se pitam, i danas se pitam, posle 15 godina koračanja uz ovog čoveka, kako je taj momak, šta je on nosio kao svoj kapital, šta je on imao na toj palubi, jer ničega što bi mi danas rekli da je značajno, da košta, da vredi, on nije imao. Ali mora da imao jak karakter, mora da imao ambiciju, mora da imao ideale, nešto je grejalo njega, ne samo taj brodski dimnjak. Zaključavam idvorskog pastira Mihajla Pupina. Ostavljamo ga za trenutak u tom zvezdogroju sa strane. Druga slika, istinita slika. Sad vi ovo pamtite. U nauci, kao i umetnosti, nema najboljeg. Kako da kažete, bolji je Paja Jovanović od Uroša Pretića. Ili bolji je vaš Laza od onog drugog Laze pesničkog. Ne možete vi to vagati, nije to jednostavno. U nauci ipak postoji jedna stvar, po čemu ime koje ću ja izgovoriti posebno. Čovek se zvao Milutin Milanković i od Kopernikusa ostavio je jedini prihvaćen kanon u nauci. To vam je kao Sveto pismo, kanon osunčavanja, neoboriv. Imao je papir i olovku, nije pravio statističku grešku. Sa kosmosom je bio na ti. Ja vama ne mogu da opišem kakvo čudo od čoveka, mi ni ime čak njegovo ne razaznajemo. Istinita priča. On je u Beču u jednoj velelepnoj zgradi, ta zgrada i danas postoji, u prostoriji ogromnoj sedi investitor. Sedi čovek i očigledno je grubo govorio jer je smatrao da taj otvoreni kofer koji je pun novca njemu daje za pravo da Milutina postavlja u neku meru. Milutin se naljuti. Ja opet pitam, pa kuda si krenuo, Milutine? Mlad si čovek. Uzima desnu ruku. To je poznata istinita slika. Taj kofer zatvara, gleda u investitora, na nemačkom mu kaže, ja vama na srpskom: gospodine, nisam nikada gledao u novac, pa ja sam gledao samo u zvezde, i odlazi iz te prostorije i u tu prostoriju se više nikada nije vratio. Istinita slika. Treća. Ima veze sa onim dekom Mike Alasa. Taj deka koji je odnegovao Miku Alasa bio je starešina Saborne crkve u Beogradu. I sada Mika Alas ima pocepan tur, Mika Alas onako neuredno izgleda, krenu i trči u mantiji deka i pita: Miko, kuda ideš? Ma idem, deda, da lovim štuke. Dobro, Miko, Bog ti pomogo. I mi imamo, ma kakav Robinson Crusoe, mi imamo čoveka koga je zvala najveća avanturistička snaga sveta njegovog vremena da bude deo ekspedicije na Severni pol. Ma nije to što je Mika obišao Severni pol, što je preplovio Atlantski Indijski okean, nego se Mika barem 11 puta, kako je Milutin Milanković, njegov dobar prijatelj, izbrojao, davio na život i smrt u Savi i Dunavu, nije nikada naučio da pliva. Pa kako nije naučio da pliva?
dobih ja fotografiju Mike Alac iz arhive, 20 kima sede na nečemu što oni kažu brodić, ja vama kažem ono je neke daske, ima jedro, ali lednici okolo. Pa ja mislim kad bi neko dunuo na fotografiji, taj bi se brodić prevrnuo, ode i Mika odoše je s kimi, tu i da znaš da plivaš ništa ti ne vredi. Ali do kraja života, skromni i smehni, najbolji matematičar 20. veka, biva najveći putopisac. I na gusarskim ostrvima, i sa Eskimima. Znate kako on pripoveda? Pa pripoveda tako da je meni žao što čitav svet ne čita Miku Alasa. I ostaje vam dužna još jednu sliku, a ima i koliko hoćete. Jedna slika istinita o kojoj niko ne priča, ja vas molim da ovu sliku upamtite, jer vezana je za najveće ime u nauci, najpoznatije. Ne najveće po doprinosima, nego po znanju. Pitanju je Nikola Tesla. On je bio veoma neslušan. Kad čitamo Zvezdobrojce, ja kažem mom sinu, sine, Pupina čitaj kad hoćeš. I Milankovića kad hoćeš, ali Teslu samo po danu. Ako možeš u prvom delu dana, kad je sunčano, jer on skače u zabralo mleko, on gnjuri, ne budi se, to jest ne izranja kad treba, budi se, ili se ne budi. Sve neke strahote, misli čovek, to preživao. Vi se plašite sve vreme. A ja ću vam reći koja slika iz Teslinog životopisa je za mene najznačajnija. On je bio nestašan i dečak i momak i volao je jedan porok. Volao je da se kocka. I znajući to, njegova majka Đuka Tesla gleda kako se sin sprema da ide, izvlači belo platno, sve što je vredno u kući, ona stavlja u to belo platno, vezuje i daje svom sinu Nikoli. Nikola pita, zašto majko? Pa sine, da završimo, izgubi sve što imamo, pa da krenemo od početka, od srama. I tu suzu opisuje Nikola Tesla, ostavlja zavežljaj, više se nikada nije kockao i zapisao je. A ja vas molim da o toj slici razmislite u svojoj autobiografiji. Piše kako je njegova majka i u 6. deceniji mogla da uzme jednu trepavicu i da na toj jednoj trepavici zaveže 3 čvora. Toliko je bila velika, toliko je bila neverovatna, ja vam tvrdim, niko ne može da uhvati jednu trepavicu, ne da ne može da veže čvor, koje 3 čvora, to nije moguće, ali je moguće u toj viziji i poštovanju, to je onaj poljubac koji ide na ruku, deki, 78 pisama se završava, kako si ti rekao, to je jedno poštovanje koje je danas teško zamisliti. Ja se nadam da vama nije bilo teško da zamislite ove slike. Idvorski pastir, otac telekomunikacija, najveći dobrotvor našeg naroda, dao nam je sve što je stekao u životu, sve, cijelo bogatstvo dao je srpskom narodu. Milutin Milanković, ozbiljan genije. Ja vama kad bih rekla, pored kanona, šta je on uvideo i u jednoj zatvorskoj ćeliji za vreme rata u Samici, kaže Milutin, našao sam neki kamičak i onda sam crtao zvezde. I sve mi je bilo jasno. Gde su zvezde, šta se među njima dešava i on mi je to stavio na papir decenijama. Niko nije uspeo taj papir da gurne, da proizvede mali zemljotres. O Nikoli Tesli, kada čujete da vam neko kaže, a kaže i u školi, ali kada čujete da vam neko kaže da Nikola Tesla i Mihajlo Pupin kao 2 prava Srbina samo su se svađali, a vi njega ovako pogledajte, kažete pa nije tačno. Ja vam kažem nije tačno. Na osnovu ogromne arhive više su mnogo sarađivali nego što nisu bili isti kao ljudi, bili su čudesni. Pamtimo Miku Alasa, akademik Mihajlo Petrović tražio je, kada su mu rekli da će uvesti ulicu u Beogradu koja nosi njegov naziv. Najbolji kvart, sve sami naučenici. Znate šta je rekao Mikalac, predsjedniku Beogradske opštine, gradonačelnik? Jel morate baš da dajete ime ulice? Po mom imenu. Pa dobro, ako morate,
Vi se spustite tamo kod Dunava, gde su alasi, neka me pamte kao alasa, nemojte da me pamte kao naučnika. Jedno čudo koje svira violinu, Mihajlo Pupin čudo koje je sviralo i gajde, i orgulje, i frulicu, sve je svirao. Nikola Tesla, boga mi, vrlo ozbiljan čovek. Svako od njih, ja vam kažem da moderna civilizacija stoji na leđima divova. Mi imena tih divova ne znamo. Ti divovi su naši zvezdobrojci, ne samo večeras, nego uvijek. Molim vas, svi su pisali svoja sećanja o tome kako su odrastali i postajali neuspešni, nego dobri ljudi. Čitajte. Sa pašnjaka do neučenjaka piše Pupin, vi ste dovoljno veliki da prva 3 poglavlja ovako. Onda knjiga može i da čeka. Malo porastete i ne mora. Negde čeka, negde ne čeka. 3 poglavlja odmah. Milutin Milanković. Pa to čitate njegova sećanja pa vam se čini, evo ga brat. Ma evo ga neki rođak. Ma brat od tetke u najmanju ruku. Piše Nikola Tesla svoje sećanje. I tu ovako zažmurite i pomislite samo da se ovo ne ponovi, mislim da neko ne pomisli da ovo može da radi, a malo je on to i znao, pa je sve pisao o svojim nestašlucima da vam nije sve jedno da čitate. Mikalas ne piše, on vaje. To su poeti, ja vam tvrdim da se nisu bavili naukom, svi bi bili pisci. Pišu lako, pišu tečno, pišu jezgrovito i čine boljeg čoveka. Trebalo bi svet da poznaje njihova imena. Oni su se rodili kao Srbi, pa ajde bar mi da poznajemo njihova imena. Ja ću sad da vam kažem jedno ime, iskreno vas pitam. Odmah napred kažem da skoro za to ime niko nije čuo. Ali ja ću vas pitati, jeste čuli za Tanasija Nikolića? Evo vam nekad prošlo? Ne. Evo, sad ćemo da ispravimo jednu veliku nepravdu u čast i slavu naših zvezdobrojaca. Opet se genijalnost ne može meriti, ali Atanasije Nikolić, opet vi ovo zamislite, učinio je pre svih njih nemoguće. Osnovao je prvu poljoprivrednu školu. Napravio veliku topolivnicu u Kragujevcu. Osnivao danas Srpsku akademiju nauke i umetnosti, nekada društvo srpske slovesnosti. Sa jednim velikim čovekom osniva prvo pozorište. Piše prve drame, izvode se prve drame, crtačka škola, od koga je krenulo od njega. Prve udžbenike, inženjerstva, algebre, pa tehnika počinje od njega. Pa on čak ne staje tu, nego pravi šine za vozove 30 godina pre prvih vozova. On je jedno ozbiljno čudo. Uvodi Svetog Savu u škole. Kada imate i obeležavate Svetog Savu, znajte da je Atanasije Nikolić zaslužan zašto je Sveti Sava ušao u srpsku školu. U jednom trenutku, istinita slika, on je sve. On je u svoje vreme radio sve, ja ne znam kako može stanu jedan život, ništa vam nisam rekla, ali jedno ozbiljno čudo. On je rektor i sad došli roditelji sa studentima u Kragujevac i svi pričaju, glasno pričaju. I on gleda kako tu nema poštovanja, evo rektor je izašao, ma niko ne ćuti, ma ne pričaju tiho, pričaju glasno ovako kao kad bi Sveta ja sad glasno, najglasnije pričali. Onako se malo rasrdi Atanasije, ustane i kaže, stojte, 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 pa mesto nam kom stojite sveto je, mir, mir, mir. E sad, ja izvlačim Atanasija Nikolića, bio je veoma šarmantan čovek, nije ovako strog bio, samo kad je morao, da bih rekla da je ovo mesto na kom mi večeras stojimo jedno po mnogo čemu sveto mesto. Idvorski pastir, koji je do kraja života imao sve titule i sva zvanja ovog sveta, ostao je najprostodušniji, jednostavniji čovek. Onaj dečak, mladić sa početka priče u letnjoj košulji, pa to je ostao i kad je dobio pa sve što može američko društvo da vam da, sve medalje, sve ordenje, sve bogatstvo,
dolazi pred smrt jedan novinar New York Times, poznati, sedi pored Pupina, najpoznatiji tadašnji novinar i piše, pre intervjua, sedim pored jednog pastira, vidite, sedim pored jednog idvorskog pastira koji je postao jedan od najvećih naučnika 20. veka. Zadržavamo se na toj jednoj maloj tački. Mnogo ih je, a nije ih mnogo. Imamo najlepši zvezdobroj u istoriji nauke sveta. Najlepše putokaze zlatne. Nije bitno kako se zovu njihovi pronalasci, nije bitno večeras. Ali bitno je kako se zovu ovi ljudi i kako im je srce bilo veće od uma. Briljantni umovi, ogromno srce, neustrašivi i kao deca, neustrašivi kao ljudi, uvek borci za pravo, pravdu i slobodu. Uvek. Dve slike dodajem, pre nego što vas nešto upitam. Jedan od tih naših zvezdobrojaca zvao se Ivan ili Jean Džaja. Ivan Džaja, posebna priča, tek za njega niko nije čuo, veliki genije. Znate ko je Aleksandar Fleming? Pronašao penicilin. Znate, kada je Fleming preminuo, Francuska akademija nauka treba da zove novog akademika. Znate koga zove? Ivana Džaju. Za njih je on najveći. Dobio je sve ordene, legije, viteza, časti koje možda zamislite. Od Francuska nema ništa što bi dala jednom čoveku više od toga što je dala Ivanu Džaju. A Ivan Džaja piše, bio sam prvi razred osnovne škole. To sam ispričala onoj devojčici što je bila prošli put u Šapcu na susretu. Prvi razred. Idem sa svojim učiteljem niz jednu beogradsku ulicu. Prilazi nam jedan stariji sedi čovek, priđe učitelj mom uhu i kaže, priđi ruci Ivan ovom čoveku. To znači poljubi mu ruku. Priđemo, ja poljubim ruku tom starijem čoveku. Kaže mi učitelj, ajde Ivane, onu poslednju pesmu koju smo recitovali. Ja odrecitujem pesmu. Pomiluje mene taj stariji čovek, kaže, pametan si, dobar si ti dečak. Rastanemo se i kaže, ja mog učitelja pitam, kome sam ja poljubio ruku? Ivane, poljubio si ruku Jovanu Jovanoviću Zmaju. Čekaj, ovi Zmaju. Piše Ivan Džaja, od tog dana bio je prvi razred osnovne škole. Do danas, pa žalim ja što mu poljubi samo jednu ruku i kako sam mu to poljubio jednu ruku. Što mu nisam obe ruke poljubio. Koliko je voleo taj nesebičan, ogroman čovek. Kako je voleo jednog pesnika. Kako ga je poštovao čitav život. Znate li ko je Jovan Jovanoviću Zmaju još poljubio ruku? Uz mnoge suze. Nikola Tesla. Nikola Tesla je jednom bio u Beogradu i naravno na toj večeri, posle mnogih stvari, ustaje čeka Jova Zmaj i ne ni manje ni više nego pesmu veliku od 10 strofa. Kod treće strofe imamo mnoge očevice, Tesla počinje da plače. Sačeka Tesla kraj, prilazi, na kolena klekne veliki Nikola Tesla, uzima desnu ruku i sad piše očevici. A nije mu on jednom poljubio ruku. On je ljubio tu njegovu desnu ruku, ma držao, nije dao Zmaju da izvuče ruku. Od suza i od poljubaca Teslinih sva srca i druge oči bile su ovlažene suzama. To vam govori o tom poštovanju. To je naš zvezdobroj. Nisu oni veliki što su ostavili neizbrisiv trag u nauci. Oni su veliki što su kao ljudi uspevali u naopakim vremenima da budu dobri, srčani, srdačni. Ali pazite, ovo je istinita priča. Kaže posljednjem intervju Albert Einstein, svi ste čuli za Albert Einsteina, kaže, 2 nedelje pre smrti. Uvek su me više zanimali životi velikih naučnika nego njihova velika dela, a ako gledate naše naučnike, on tu misli na Newtona, na mnoge Britance, a to su vrđavi ljudi, teški ljudi. Gaze preko drugih zbog svojih naučnih dela. Mislim se, gospodin Einstein, nikada niste zakucali kako treba zakucali na vrata srpske nauke. Kada otvorite istoriju srpske nauke, a vas sve ove slike
a vas sva ova dela, a vas srž, vas lepote i ljubav nadahnjuju, pa vi postajete, ma sigurno postajete bolji čovek. Jednu priču vam dugujem. Crta Mihajlo Pupin jedan krug. U taj krug stavlja jednog pastira. Pastir svira frulicu, oko pastira volovi, on je kao dečak čuvao volove, i iznad pastira zvezde. Njemu traži izdavač u Americi najbolju fotografiju. Tada Pupin crta ovaj mali crtež. Dobija njegova knjiga Pulitzerovu nagradu. Znate, to je čudo pravo, on je prvi Srbin koji je dobio Pulitzera, pa za književno autobiografsko delo. Drugo je šta je dobio za nauku. I Pupin mu šalje ovaj crtež i kaže, vidite, to je moja najbolja fotografija, ovaj dečak, to sam ja. Nije dozvolio, dok je bio živ, ni jedno od izdanja njegove autobiografije da ima ime knjige. Ma kakvi njegovu fotografiju? Samo utisnut ovaj pastir koji svira frulicu pod zvezdama oko koga je stado volova. Par uputstava. Neću da vas pustim ni da razgovaramo dok vam ovo ne kažem. Piše Mihajlo Pupin. Pa šta vi mislite? Da bismo Nikola Tesla i ja postigli išta u životu, da kao dečaci nismo bili zagledani u veliko zvezdano nebo nad nama. Taj pogled ka zvezdama se krije u delima svih ovih ljudi. Milutin Milanković kaže, ma nemojte me terati da se srdim na svoj Dunav, a Dunav pored njegove kuće preplavio odno i kuću i manje, pa ja mu nikad neću zaboraviti. Ja ležim kao dečak noću na malom čamcu, gledam zvezda, mene moj Dunav ljulja i čuva. Znate kako piše Vikalas o tom prvom pogledu ka zvezdama? Kako piše Ivan Đaja? Milutin Milanković najposebnije, on tvrdi da je pronašao svoju zvezdu. Toliko je gledao u zvezdano nebo, da je u jednom trenutku, posle jednog dana, to je večeri posvećeno Svetom Savi, gledajući odredio koja je zvezda njegova. I da je zahvaljujući sjaju i inspiraciji te zvezde, on mogu da stvara čudo. Prvi putokaz, molim vas, vaše zvezde su lepše nego naše nad Beogradom, ne valjaju ništa. Ne mogu uopšte da se vide ni da se dohvate. Molim vas, bacite nekad pogled tokom mirnih vedrih noći na zvezde, makar čekali i toplije vreme, na zvezdano nebo. Namignite, tamo je taj zvezdobroj srpske nauke, to vam je prvo uputstvo koje svi daju. Pupin daje i drugo uputstvo. Znači, ne možete da čuvate volove, o kojima priča Neviđeno s ljubavlju, ali možete nešto drugo. Veliki naš slikar Paja Jovanović je prijatelj Pupinov i Pupin mu kaže, želim da slikaš moju ćerku Varvaru Ivanku Pupin. I Paja Jovanović kaže, naravno. Ali hoću, kaže mu Mihajlo Pupin, da moja ćerka drži knjigu u rukama. Kaže mu Paja Jovanović, molim, devojčice mogu da drže lutku, mogu kucu, a mogu i cveće. Knjigu ne mogu da drže u rukama. I tu kreće zatezanje. Hoću da vama drži knjigu, ne može knjigu i do tada stvarno ne postoji potrebe devojčice s knjigom u rukama i na kraju nema kud. Pupin je rekao, slika Paja Jovanović vavu, kucat ćete to na Google da vidite šta je uradio Paja Jovanović. Slika vavu s knjigom, a u sred knjige stavlja jednu veliku belu ružu, valjda malo da umekša tu stvar oko knjige i devojčica. Pupin mu kaže, prijatelju, svaki dečak i svaka devojčica moraju da drže knjigu u rukama. Pa mu ponavlja, prijatelju, i to tako ponavlja stalno. Pamtimo, i ta knjiga danas je manje popularna nego što je bila nekada, ali molim vas, to je naš pogled ka zvezdama, kad ne možemo da okrenemo glavu ovako, a onda možemo malo da spustimo, da vidimo reči koje nekako šire i pluće i srce. Mi nemamo druge nego da ih slušamo. Ja ću reći šta je napisao Ivan Đaja. Napisao je čovek, akademik, rektor, Viša akademija nauka, akademik, jedno čudo. Napisao je, znanje ne čini čoveka, čini ga vaspitanje.
Nama trebaju škole koje daju vaspitanje više nego što daju znanje. Ja vas molim, ako je mogao onaj mladić da bude na palubi broda 3 nedelje pod vetrovima i talasima, a vi jurite učeći od najboljih, kao i u svojoj školi, gajeći, negujući poštovanje, pa vi sami formirajte tu vaspitnu školu vama, a to sigurno činite kad gledate Zvezde i kad gledate knjige koje su oni ostavili. Kaže Mika Alas, a neću ja da visi moje ime, da se stavi u klin, te značajan, te veliki, te važan. Ma ajde da pronađemo zadovoljstvo u tome šta nas ispunjava, što možemo da uradimo. Hajdete i vi da pronađete zadovoljstvo u tome da otkrivate istinite bajke, istinite priče, da ne ostavite, molim vas, posle večerašnjih susreta Mihajla Pupina, idvorskog pastira, Milutina Milankovića, Nikolu Teslu, Atanasija Nikolića, čije ime niko ne zna, Ivana Đaju, pa to je samo početak ovog našeg zvezdanog svoda, da nekako ubrizgate ta imena, da osetite poštovanje, setite se, niko ne zna, ja bih voljela da svi u Srbiji to znaju. Pupin imao problem sa nogama kasnije u životu, teško i ustaje. 2 štake, pomoć, ali u svojoj majci, Mihajlo Pupin, nepismenoj ženi, pa poslala je dete u svet da pronađe znanje nepismenoj ženi. U Americi nikada nije pričao sedeći. Uvek, i kao star čovek s bolnim nogama, jedva bi ustajao i govorio, izvinite, ja o mojoj majci ne mogu da pričam dok sedim, moram da ustanem. Tako je Pijada Pupin ušao u ovaj zvezdobroj sa svojim sinom, tako su čudesna bića, tako je Đuka Tesla sa ta 3 čvora na trepavici ušla u ovaj naš zvezdobroj, tako je i otac Milutina Milankovića, ne znam da smem ovo da kažem, ali vrlo bazivno, on se jako potrudio, on je odlučio da njegov sin ne ide u osnovnu školu, nego da juri ptice leptire i da ga on vaspitava i uči po prosvetiteljskim metodama, i te ga je zvanično upisao u Osijeku u srednju školu. A inače Milutina Milankovića učio je njegov otac, a on je trčao i jurio prirodu. Ali to je bilo jedno drugo doba, on ga je tako i čuvao, brinuo o njegovom krhkom zdravlju i napravio ljudinu. I njegov otac je u našem zvezdobroju. Kao i deka Mike Alasa koji mu je rekao, pa Bog ti Miko pomogao, Mika bos pocepanog tura, pa ne znam kako su izgledale to za lovljenje ribe tada, ti štapovi na ramenu, ide da loviš tu, znam. Pa na primer, pa da, Mika Alas, neustrašivi, divni, božanstveni čovek, koji je zaista, svi su oni bili na tim, sa dušom Mihajlo Pupin, sa svetlošću Nikola Tesla, Milutin Milanković sa zvezdama, a Mika Alas, ne bih umela to da vam kažem, sa kim je on bio na tim. Ti sa prostodušnošću, jednostavnošću i lakoćom svog života. Niko od njih se nije busao u prsa junačka, niko se nije hvalio, a svi danas ostaju na otkrivanje i za našu dobrobit. Jel važe, smo se dogovorili da kad vam dođu do ruke, ja obećavam, poslaću vašoj biblioteci iz Zvezdobrojice 1 i Zvezdobrojice 2. To su njihove priče o tome kako su odrastali, i čovek ispred nauke priča o Miki Alasu. To se zaljubite momentalno. Čak se malo i plašim, da li da bolje od Zvezdobrojice 1 da krenete, obavezno Zvezdobrojice 1. I moram isto nešto da vas zamolim. Vi to čitate ili ćete čitati. Imali su jednu omiljenu pesmu svi. To kao, kako vam kažem, kao obrazac, pa kako su se potrefili. Milutin Milanković o tome piše, i Pupin piše, Nikola Tesla ne samo da piše, nego prvi prevodi tu pesmu na engleski jezik, pa Ivan Đaja piše. A možete li da nam pre toga kažete kako je otac Milutina Milankovića njemu čitao tu pesmu, koju ćete reći? Eto, reći ću kako mu je čitao pesmu
ja vas molim da tu pesmu u čast i slavu ovih divnih ljudi vi pročitate ponovo ili po prvi put. Imao je 6 godina Milutin Milanković kad je otac počeo da mu čita pesmu, sem da kažem ime. I da mu čita pesmu narodnu Marko Kraljević i Musa Kesić. I odmah počne Milutin da plače. Prvi dan. Drugi dan počne i da jeca. I drugi dan otac mu kaže, Milutine, pa ima 6 godina. Ne mogu ti čitam, pa ti plačeš i jeca sve vreme. Dok ne porasteš, ja ti više ne čitam ovu pesmu. Kaže Milutin, legnem ja u krevet i umesto snova, ono reči počeše da dolaze te pesme, jedna za drugom, i ode on sledećeg dana da pronađe, otac mu kaže, Milutine, ne mogu da ti čitam, plačeš i jecaš, te crni nokti Markovi, te crna kosa, te crne oči, kaže Milutin Milanković. E sad, ja počnem napamet da govorim pesmu mom ocu, a moj otac počinje da plače, više mi nikad nije rekao da sam suviše mali za neke stvari. Tako počinje jedna od najlepših priča u sećanjima Milutina Milankovića. Svi, molim vas, to je nauka na drumu Marka Kraljevića, svi pišu o Marku Kraljeviću. Tesla, da bi približio Amerikancima, prevodi pesmu, što nije lako, veoma teško. Prevodi pesmu na engleski jezik, prvi, i sad zamislite, Tesla piše u eseju. Vi nikada niste imali junaka kao što je Marko Kraljević, misli i na Amerikance. Pa ko će da vam kaže? Koji vaš junak jednog mi pronađite da je rekao, jao, meni do Boga miloga, zar pogubih od sebe boljega? Ko je, kaže, to čojstvo? Ne samo jaki mišići, nego jako srce i jako um. Znači, poslednji zadatak od mene, uz molbu da čitate, da dođu do vas, da imena ne zaboravite, da gledate u zvezde, da pročitate pesmu Marko Kraljević i Musa Keseđija i da se setite da mora da u tim stihovima ima nešto čudesno, jer su svi naši zvezdogrojci bili zagledani, ne samo da su čitali, nego su o toj pesmi pisali. Eto. Ma nema na čemu hvala. Hvala vama. Aleksandra, samo da ispričaš dobijanje pasoša i državljanstva Pupin. Hoću, ajde da prekinem. Ovo je veoma kratka priča. Moje pitanje će se nastaviti na vašu, možemo hronološki tako. Negde pred, ako se ne varam, ispravite me ako grešim, pred Kolubarsku bitku u Prvom svetskom ratu, Srbija traži kredit i ne dobija ga. Ne dobija kredit. Još da je zadužen, gotovo. Ne može, rastrgnuta. I dolazi Mihajlo Pupin kod svog prijatelja, bankara, čuvenog Amerikanca i pita ga, jer dovoljno da založimo sve što ja imam. Kaže mu prijatelj, Pupine, dovoljno je, ali ti ćeš sigurno propasti. Srbija ne može da dobije ovaj rat. A Pupin mu kaže, o čemu ovaj bankar piše u neverici. Ako propadne Srbija, neka propadnem i ja. Neka propadnem i ja. Dajući sve što ima, da Kraljevina Srbija skupi snage, da napravi te snage dovoljno ubojite da se spase. Da. I onda 1919. godine odlazi na Parijsku mirovnu Konferenciju, ali mu treba pasoš. A pazite, 1919. godine Mihajlo Pupin već je osnovao NASU. Jedan od osnivača NASE, a da se zvala NAKA. Predsjednik je još 2 naučna udruženja. Profesor na Kolumbiji. Prvi Nobelovac već izlazi od njega. Postaće ubrzo Nobelovac. Čudo od čoveka traži pasoš. I sad pomislite, akademik 3 akademije nauka, naučnik, profesor i predsjednik, ima da popuni samo jedan papir. Pasoš dobija odmah, ali mora da popuni papir. Ime i prezime i zanimanje. A nije se šalio. On je taj papir popunio tako. Ime i prezime ćirilicom. Mihajlo Idvorski Pupin. Zanimanje. Profesor doktor akademik Genijev piše.
zemljoradnik. Zemljoradnik. Tako odlazi u svet da spašava narod svoj kao zemljoradnik, ne krijući, bivajući najponosniji na tu tačku, smatrajući da je ona najviše sa koje je krenuo u svet. Da li je nekada u istoriji američki predsjednik slušao guslara? Jednom, zahvaljujući Pupinu. Sad vi zamislite, stiže meni arhiva iz Bele kuće. U ovalnoj sobi, u Beloj kući, sedi Woodrow Wilson, američki predsjednik. Sedi Mihajlo Pupin. Doveo u narodnoj nošnji Petra Perunovića Peruna sa guslama. Gusla Perun Wilsonu, znate kako je taj izveštaj divan? Gusla guslar, Pupin prevodi pesme i piše u izveštaju iz Bele kuće, a Wilsonu se brada trese. A Woodrow Wilsonu, američkom predsjedniku, se brada trese. I to je bilo moguće idvorskom pastiru. Ne samo da voli svoje studente, ne samo da voli svoju zemlju, nego da to čini toliko delatno da su se gusle čule u Beloj kući. A gde se sve proučavala autobiografija? Ma svugde, pa ne, a znate kako, ja to ne sam da vam pričam. Pupinova knjiga bila je obavezna lektira u Americi. Obavezna. Preveli je svi. Nemci, Japanci, Šveđani, Španci, Italijani, svi. Samo kod nas nikada. Mislim, postoji izdanje, ali bez Svetog Save, bez predgovora Miloša Crnjanskog, i to moram da vam pošaljem kako valja, kod nas doživala zemljotres. Pupinova knjiga, koja je sva u čast i slavu našeg naroda, u zemlji zbog koje nastaje, doživljava zemljotres, a mali Amerikanci decenijama čitaju deo o Svetom Savi i na njemu se uče kakav čovek treba biti. Jedno pitanje za kraj. Mihajlo Pupin je dobio nagradu John Fritz. Da. I kada je dobio nagradu, obratio se prisutno. Dve stvari ću vam reći. Početak, samo prvu rečenicu i kraj. Ja moram sad da gledam ovog momka koji sedi ispred mene. Pupin 32. godine, 3 godine pre smrti, dobija medalju John Fritz. I prisutnima, a to je to Nikola Tesla nije dobio, to je najveći vrh američke nauke i industrijalaca, bogatstva. I Pupin kaže, nećete se ljutiti, dragi prijatelji. Evo, u prvim redovima, pa ne vidim vas, ja vidim moje drugove sa idvorskih pašnjaka, da li ih čujete kako me pitaju, Mihajlo, pa koji su te sveci i Božji i anđeli vodili od tvog malenog sela do ovog veličanstvenog hrama znanja u Americi. I pričajući završava istinom, koja boli, ali može i da leči. Osvojili smo sile toplote, osvojili smo sile elektriciteta, ma nauku osvajamo tako da ćemo živeti bolje nego bogovi sa Olimpa. I šta smo uradili? Ništa. Ni ratove nismo sklonili, ni mržnje, ni ekonomske krize, ni predrasude. Pa treba nam najvažnija sila u duhovnom svetu kojem je naš Gospod Bog doneo. Treba nam sila ljubavi. Osvojite silu ljubavi i osvojili ste sve. Eto, to je lep način. Hoćete još da pitam ili? Pa dosta, koji je ovo? Koliko ste imali časova? Ovo je 7. čas. Pa ne, vi ste izdržali stoički, kao da ste bili na palubi preko okeanskog broda, duvali strašni vetrovi, ali ako su oni mogli da izdrže, pa možemo i mi ovaj naš susret. Mnogo vam hvala, bili ste divni.